Ćao ljudi, dobrodošli u 24. epizodu. E sad, evo ovako, moramo da odemo dole do one prostorije, provalio sam, proverio sam kako se zove, šta je. Samo sekund da ja okinem Ember, da vidim nešto. Evo ovako, za ovog demona ovamo, ovaj demon boss nije obavezan. Night Slayer, sorry. Ali možemo da dobijemo jako dobru stvarčicu za moj pyromancy, od njegove duše. Ovaj tamo. E sad, ima još jedan, beži, jebem li ti leba, ova balista, idemo sad po tu balistu. Tamo ima još jedan ovaj saman znak dole, koji možemo da pozovemo, ali to je pyromancer. I što je najcenije, taj boss tamo je vatreni boss, tako da taj pyromancer i nije neke koriste. Pa sam razmišljao, idi bre u piču, sam razmišljao ovog Night Slayera Coriga da pozovemo, on ima Fugs. Fugs, ovaj veliki mač, Fume Ultra Great Sword, najjači mač u igri ako ste ikad hteli da budete životinja. To je mač koji vam treba. E sad, mene je ubio taj Corig dole. Nisam siguran da li će ovaj znak ostati ako ga ubijemo sada. To mi je sad samo ne! Đubre! Ne! Beži. Okej. Da. Ovde na kraju ove sobe. Nemojte se zajebavati s ovima. Barem to je moja preporuka. Oto. Jeste, džubrad, majku vam što. Samo prođite ovde. Ne! Jao, gledaj kad će da me ubije sada. Popi! Dobre. E, uzeli smo bone shard. Ne mogu da izađem, čovječe. Gde ćeš? Kude ćeš? Dobro je, popili smo. E. Ovo je tako odvratna soba. Najveći smor, ali ovaj bone shard je jako, jako bitan. Jer će da vam pojača estus, tako da isplati se otići samo tu na kraj i pokupiti ga. Sad ću još nešto da uradim pre nego... U stvari... Ovo mi ne treba, jer ne koristim pyromancy sada. A ovaj prsten je jako dobar, evo sad mi je skroz me healovo. Pokupili smo bone shard, to je bilo bitno, znači samo idite na kraju sobe, protrčite pored njih i uzmite to. I moje duše su dole kod Coriga, nisam siguran da li da ga ubijemo, ne znam da li ćemo ga imati onda kao summon za bossa. Šljus. Ali ajte, nemam veze, da ne idemo nazad, pa posle da se opet vraćam. Odakle, majke? Paco u jedan. E sad, moramo dole kod ovih, ne vredi. Okej. Gde si mama? Mama Paco. Nisi dobra mama. Soul of an Unknown Traveler. Okej. E, ove šugave, gde su ovih? Nećemo da im bačimo koju kulu. No da, bolje odavde, a? Izvolite. Da, ubi ga. Jaaa. Oće ovo sad da prođe kroz zid? Neće. Dobre. Nije ko onaj šugavi, onaj što otrov baca. Oh, shit. Da ne skočim dole samo. Ne. Okej, ovo je bilo malo nevalja. Malo zadlako je bilo. Ne! Šta radiš? E, mislio sam da imam štit, pa sam pritisao desno ovo. Nećeš ga, majci. Okej,
Za malo, gledaj koliko mi je bilo ovo puno. Jebem ti lebarnik. Okej, okay, da vidimo sad. Njega mogu biti odavde. Evo ti na. Umri! Umri! E, jesi govno, pa stvarno čovjek da ne veruje. Prošli put kad sam mi gađao s ovim... ...to ih je ubio... ...tu, ovdje nema. Dobro, dobro, evo već se sad skoro smanjilo do kraja. Nećeš ga, majici, nećeš. E. Okej, okay. Evo ga, ne, nije tu. Nego ovdje. Nije tu, nego ovdje. A tačno su napravili ovo drvo ovdje da smeta. I onda kad prolazite ovdje kao... To je to, ne vidite ništa. U stvari ima prolaz ovdje. E sad, gore je balista. A dole su mi duše. Ne znam šta da odem prvo jebati. Jer ovaj corik će krvi da mi se napije. Gdje su mi duše? Gdje je corik? Evo ga. Ja nisam stigao da buffujem maču. Dobro, jebemo sunce. Aman čoveče. Imaš li ti duše? Pa imaš, kad te budemo ubili. Plus! A, viš kako je to? Jel vidiš? Uopće, ne, nije lepo. Kako mlati. Ovaj Fume Ultra Great Sword je mnogo dobro oružje. Evo ti ga na, evo ti. Vidiš kako je kad te neko mlatne po glavi, uopšte nije lepo. Morate da imate strpljenja sa njim i da čekate ovaj priliku da ga backstabujete. Pogotovo kad uvati sa dve ruke ovako mač, bežite od njega kako znate i umete. Jer boli, boli nije normalno koliko boli. E, ne, kako se izvuče. Talion jedna. Šljus po glavi. Ne smijem, može da... Uf, evo ti u leđa. Vidiš kako je. Poink. Ne. Jao, Talion jedna. Zašto si indijanac toliki? Toink. I ovdje može da izvuče, pazite, nemojte se upecate. Oh jebote, a me mlatno. Ne, ja umro bi da sam ga... Nećeš ga, majici. Morao sam da rizikujem. Mislio sam da ću ga ubiti jednim udarcem i imao sam ovaj buff od prstena. E! I vratio mi je, dobro je, vratio mi je jedan. Evo ga. Fug! Dobili smo fug za ovaj mač. Samo treba 50 strengtha, tako da... Ja moram da ostavim ove silne mačeve i ovo. Evo ga, ali ima A scaling. I ovaj A scaling će se pretvoriti u S scaling. Zamisli, S scaling sa 50 strengtha. Ovaj mač izuva. 25 je težina, mnogo je težak. Ali pogledajte odbranu, guard absorption, physical 80%. Tako da ovaj mač, ne treba vam štit, ne treba vam ništa, s dve ruke ga uvatite, ovo je specijalno, i možete ovako da stavite, bukvalno kao štit, on ima 80% damage reduction, kao i svi dobri štitovi, malte ne, vas štiti, a kad mlatne... Znači, bukvalno one shotuje, ako ne one shot, dva udarca i protivnik je gotov. Fugs, znači, otkida od života koliko je jak, ali treba. E sad, ne morate 50 strengtha da imate, doduše smanjili su, nije kao u dvojici, devre moja sekirča. Nije kao u dvojici da je da vam se poveća duplo strength ako ga sa dve ruke uvatite. Tako da ne možete sa 25 strengtha da ga... Treba će vam 50%, znači minimum negdje oko 30,
5 do 40 strengtha, ali znači ne morate da imate 50, možete sa 40 strengtha i sa dve ruke kad ga uvatite nećete više dobijati negativan bonus da vam smanjuje damage, nego ćete moći onda da ga koristite. E sad, ovo tamo je Ember, a ovo tamo je Catalyst, beše ili tako nešto. Neću ići po to, ne zanima me za sada. I ono u onoj drugoj lavi dole nije ember, nego je onaj poison mist. A taj poison mist ja već mogu da kupim kod onog mog pyromancera, tako da mi se ne isplati. A onaj drugi predmet je, idemo gore da isključimo balistu. Onaj drugi predmet je za Miracles. Za Miracles ovakav talisman jedan, ali specijalan, kako se beše zvao, ne mogu da se setim. Koliko je dobar, ne znam, stvarno, ne, nisam proverio statistike, nisam siguran da je baš nešto preterano, dobar. Ali s obzirom da je u sred lave, trebalo bi da je dobra stvar, sad jebem li ga. Toing. Ne, nemoj da se udaraš, ko te učio to? Ovo bi mogli da parirujemo, što ima ove spore udarce. Ali nekako mi je opet sigurnija varijanta kod njega da ga backstabujemo. Ili ovako jedan po jedan da ga maltretirate. Šta bi? Kako si mi sad zabao? Lažovčino ni jedna. Ko te učio da lažeš tako? Au, treći. Ujebote, a me otkinuo. Ne. A, zajebo sam se. Jesi, čoban. Dobro. Ovdje smo onaj predmet još uzeli prošli put, jesmo, dobro. Idemo gore da isključimo balistu, sad. Ja, ovdje će biti malo čupavo, morat ćemo da se snalazimo. Ali, da, ima još jedna gotivna stvar dole kod Horasa. Ima dva Crystal Lizarda, jedan će nam dati Titanite Shard, ne, ovaj... Twinkly Titanite, a drugi će biti Chunk. I pošto sam ja bio kod Vrana i zamenio sam... ubacio sam u deskripciju, ona je... Ovo nam do duši ne treba, ovaj Luki Strela, veliki Dragon Rider, ali... Dobro, nema se. Kupili smo ga čisto. Ja vidi, ovo me još koštalo helta. Idi, idi, pinč materijalno. Jer ja imam, a viš nisam poneo heal onaj, kako sam se zajebio. Idemo sa jednim samo, ovdje, ne! Bešte levo odmah. Odmah bežite levo, jer ovdje ne može balista da vas pogodi. Homeward bone, ne, baš ti hvala. Tako da ja sam od vrane uzeo... šta sam im dao beše za chunk, evo. Ubacit ću u deskripciju i ovdje link za predmete koje možete da... da menjate. Da li da se zivam svojim kostorima? Najbolje da ih očistim da ne gledam. Pa te ode tamo, vidi ga budala. Neću da, ako odem za njim, ovi drugi će da me vide i onda će svi da krenu na mene. Ne, vidi. Vidi! Što ga promaši? Bilo bi lepo kad bi mi neko od njih još dao možda Estus jedan. Mani kosturi neće. Ajde momak, dođi. Dođi. Ej, jedi govna.
Okej. Okay. Ovaj posljednji, ajde za svaki slučaj da ga. Gde si? Komenzi. Dođi ovde negde u zice. Gde ćeš? Vidi ga. Tako. Daj mi jestus. Šta si jaje? Daj mi jedno jestus. Pičko. Okej. Okay. E, idemo sad ovamo. Da. Ovde još ne može balista da nas vidi. Ne! Čekaj da vidim. Ja mislim da imam noževama, da. Čisto da ovaj... Hača! Ti, dođu vam. Vidi ga sad i ovaj drugi. E koji ste vi indijanci. Evo ti ga nož u bubreg. Poing. Baci se. Tako je. Hvali te ćole. Si zapeo. Za malo. Bio si tako blizu. Ali tako daleko. E sad, ovi su gadni. Ovo nije bio problem. Ovi sad će biti problem, pošto imam samo jedan estus. Ali, dobra stvar je što ih ima samo dvojica. Ali moramo jedno po jednog, inače će nam se krvi napiti. Ne, ovaj nije ovdje sad. Evo ga, ovaj dolazi, sad ćemo njega da pozovemo. Ajde, momče. Drži. Drži, drži. Ovi ume da budu gadni. Ne. I poginuo. A, budala. Ne znam što sam malo bio. Mislio sam da ću ga izbaciti iz... Evo nas nazad. Pobegao sam ovom iz odlaku. Zabao me čak jednom. Mislio sam da ću onoga stegerovati i da neće da me zabode, ali rizikovao sam previše bez veze. I opet me je koštalo. I to je, ja mislim, da je to šlagvort kod Dark Soulsa. Kad god hoćete da požurite, neće vam se isplatiti. Bolje strpljenje imati, uvek će nam se više isplatiti da ipak sačekate još malo, povučete se slobodno nazad. Bolje ovdje da skočim, neću da izgubim health jer onda izgubim ovaj buff od prstena, dodatni damage. I uvek je bolje onda povući se, pobegnite skroz nazad, nema veze. Saberete se ponovo i onda nastavite, nego kao rizikujete i onda sve iz početka. Ajmo momci, nemam vremena, žurimo. Nećemo i ovoga, ajde, nemoj da mi dođeš posle iza leđa da bude, ajde vidi ga, alo bre. Tam! Nešto mu se raspadne glava, joj. Okej, to smo rešili i evo nas ovdje, tu su mi duše. Ti, dođu vamo. Dođi ovamo. Ali što, obojica dođu. Džup, brate. Ajde, džipni. Slobodno, džipni. Ne, što sam teo težak napad. Dobro, ajde, ti si pobedio, joj. U bubreg. O, da, dali su nam simitar. Ok. Bio sam malo preveć iskoristio ovaj jedan mana estus za ovaj, gađao sam one odvratne guštere. Dođi. Siso, jedna. E, ovo sam teo. E, jebi ga.
da ga, jer oni lako se stegeruju, kad ga zabodete, on izgubi ravnotežu i prekine napad, ali morate da ovi pazite. Jer umeju da budu brzi sa ovim njihovim, pogotovo onaj letići napad ume da boli. Bubreg. Odlično. Ej, promašim. Strpljivo, lagano. Ovaj čak njihovo ovaj, ovo oružje probija štit, vidite, ja imam 100%, ali... I ovo je šugava balist. Ali ipak mi je malo damage-a napravio. I... Evo ga, ovde. E sad, ovu balistu... Možete da upalite opet. Ja mogu sada da vratim ovo. Da li će onda možda da gađa neprijatelje za vas? Nemam pojma, jer svojim krabama dole... Kako dobar pogled odavde, čoveče. Evo ih. Jer ove krabe, ako izvučete malo tu, ovaj, na sredinu, ima šansa... Ja tamo nisam pokupio onaj predmet, jel? Da vidim. Mislim da nisam. Ne vidi se da... E sad, ne morate da se vraćate tamo skroz nazad. Ovde kad isključite balistu... Možete da dođete ovde. Sećate ovih iz prvog dela? Ovi džinovi koji su radili, oni su vjerojatno ovde kao bili operateri ove baliste. E, ovaj prvi pad ovde boli. Čovječ, kako dobro ovaj prsten ishilo ome sve. E, a ovde sada možete lagano, bez da damage-ujete. Ovaj, da popijete da ili ovde. E, ja bih htio sam da sačuvam. Dobro je. Rekao da nisam popio odmah, nego... E, to je to, okej. Okay. Evo nas dole. E sad... Prije nego što odem tamo još da pokupim... Ne znam da li tamo desno ima beš predmet, nema. Idemo sad još do Horasa. Znači, obafujem sekiru jer ovdje ima dva mala ovaj, lizarda. Pa, hoću njih da... Twinki. E, ovaj nam je sad bitan lizard mali, ovaj drugi. Bežite ovako levo malo od njega, da bi on otišao u zid, da bi pobegao, evo ovako. I onda ga ovde sačekate na kovarnom. I, evo ga, Titanite Chunk. Sad mogu još jednom da obudem sekiru do jaja, plus 7. A Horas ne pravi mnogo damage sa ovom njegovom halbertom, ovaj, ali ume brzo da vas bocka s njom, to ume da bude gadno. Ali, vidite, možete da, lako da ga izbacite. Jao, si so jedna. Tako, a? E, nećeš ga, majci. Ne. Ima ovaj... Ali vidiš, ne pravi mnogo damage-a on. I, Horas. Ćao, Horas. I daće nam ovaj njegov mali štitić. Ovdje bi trebalo da pokupimo large titanite shardove. Da. I ovo su samo ove pelete, ja mislim. Jeste, ovo je. I to je to. Ovdje smo od ozgo vidjeli Horosa, ne mogu da pogledam na gore. Trebalo bi da se vratimo još samo gore da popričamo sad sa Andri, kad završimo ovdje sa Horosom. Tako da uradit ćemo i to, i onda ćemo crva da ubijemo. Kod crva postoji štit koji je bolji od ovog štita koji sad nosim, ako možete da verujete. Tako da je to za mene za sada najbolji štit u igri, definitivno, koji sam vidio. Eno ga tamo, svetli, vidi se odavde. Ali morat ćemo da ubijemo crva pre nego što možemo da ga uzmemo. Taj tamo štit ima još malo bolju zaštitu nego ovaj. Ima
za jedan bolji čak stability nego ovaj 58, ovaj imao 57 na početku, pre nego što sam ga upgradeovao. I što je najbolje od svega, povećava vam broj duša koje dobijate od neprijatelja. Tako da je to jaja, kao onaj prsten, Serpent Ring, i što je najbolje od svega, stekuje sa Serpent Ring prstenom, tako da možete da... Samo da vidim, eno ga predne tamo, ja ne sjećam šta je to bilo, jel? Da popijemo. Probamo se, provučemo ovde. Treba sam da pripremim kosku. Samo sekund. Jer ovdje sam sad završio, nemam šta više tražim. A, Chaos Gem. I sad ovo je dobro što smo mi već Chaos Gem pokupili jedan. Onda dole kod onog Crystal Lizarda, ako se sećate u ovoj rupi. I ja mislim da je to to ovdje. Ako eventualno još bude nešto da sam propustio, o tom potom, vratit ću se kasnije. Da, to je to. Ok. I sada ću iskoristiti ovo. Jer završili smo tamo sve, ostao nam je ovdje sada, evo već 31 minut, ali ajde pre nego što... Evo ga, dobro je, još uvijek je tu, jao do jaja. Pre nego što završim ovu epizodu, odmorit ću malo i idemo još da ubijemo crva na brzinu, da vam pokažem i to barem, da ne bude epizoda totalno... jer ovaj crv odavde kad dođete od pozadi uopšte nije problem. Vi možete ovdje da dođete gore, evo ga, ovaj znak se pojavio, ovo je ovaj Pyromancer što sam rekao, njega isto možete pozovete za bossa, znači samo morate da budete u Ember stanju, to već znate, jel? E, ovdje crv sada, gledajte sad ovo, kad dođemo ovdje negdje, juhu, crvić, hello, on će tu da divlja i da prođe ovuda, e, i samo sačekate ovdje, uvatite sekirče, bam, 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 i, da, pretarao sam. Možete tri puta ako odma, ne zakasnite, ako odma krenete, E, i on će tako tu da divlja i da se ljuti, svašta nešto. Ali to vas ništa ne interesuje. Da, morate malo da siđete ovde, otprilike da bi on... Recimo, kad ovo radi, isto možete da utrčite i da, samo sam ja zakasnio sad. Uš, sunce ti tvoje. Ne, ne, gde ćeš? Evo ga. Sad će on opet tu da prođe. I čim stane, nemojte da ga udarate dok se kreće. Beži, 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 beži! Dobro je. Jer će da vas boli. I to je to, ovdje kad ste iza crva, ovo je lać. Ajde crvić, dođi. Ovo je sad na vama da odlučite da li hoćete da rizikujete ovaj treći, Beži, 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 beži! Sunce ti krvavo. Okej. Dobro smo ga, Možete dva puta i da ne rizikujete bez veze, Treći. Vidimo koliko ima. Ejdi, Ivane. Ima još malo. Ali evo, vidite, nije nikakav problem. Samo polako, strpljenje, to je to.
Kako ga promaši? A, gotovi. Uhuu! I dobili smo Lightning Steak. Ovo je jako dobar Miracle i Undead Bone Shard. Što znači sad već imam dva Undead Bone Sharda, kod mene. Ove, vratit ćemo se u Firelink. Sada, pre nego što odemo bossa da još da, jer mogu da upgradujem Sekiru. I evo ga, Shield of Want. Pogledajte ovaj štit, pre nego što završimo epizodu. Čisto ovako ćemo da uporedimo gde mi je štit. Evo, Shield of Want. Evo, ovdje možete da uporedite. Ne, ne može biti, što nema? Da, ne vidi se direktno kao po oružje, ono, jedan pro drugo. Ali, evo vidite, 159, 53, 87. I sad onaj štit ima stvarno jako dobar lightning damage, dok ovaj nema toliko dobar lightning, ali ima bolji onda ovaj fire i dark i magic zaštitu, ali ima 58 stability i kao što sam rekao daje vam duše, ovaj, više duše, ja mislim nego oko 10% više nego... E sad, za ovog bossa unutra bi nam trebao ovaj ili ovaj, samo da vidim, ovaj Dragon Crest Shield, jer ima 89 fire damage resistance, što je jako dobro protiv njega, ovaj, ali ja ću vidjeti, ajde, pokušat ću bez toga, pa Large Titanite Shard i to je to, tako sve smo pokupili, jesmo. E, ništa, to je to za ovu epizodu. Ja ću se vratiti sad još do Bonfire-a, ovaj, otići ću nazad u Firelink Shrine, upgradeovat ću ovaj, Sekiru, upgradeovat ću moj Estus, što će da bude do jaja, i upgradeovat ću ovaj štit, Dragon Crest Shield, jer mi ovih Titanite Shardova imamo pun džokica, pa da, 44, tako da barem mogu plus 3 da ga upgradeujem, da me ništa ne košta, ovaj, neću ove large da koristim, jer large će mi trebati za moj Pyromancy glav i treba će mi isto za Luki strelu, recimo da to malo upgradeujem. I trebalo bi mi ovaj čak i zaštit sad 6 komada, tako da ovaj, ali još ćemo ih skupiti u Irithyll Valley, ima dosta Large Titanite Shardova još koji ćemo ovaj nakupiti, ali evo ga, imamo dva Undead Bone Sharda, Estus će da nam bude do jaja jak, ovaj, što je super, super fora. A protiv ovog bossa možete ove pelete da koristite, evo ove ovaj, Red Bug Pellet, Temporary Boost Fire Damage Absorption, uopšte nije loše, ovaj, baš ću to i da koristim, tako da ću zadržati moj štit. Probat ću prvo sa mojim štitom, ako ne, u svakom slučaju ću upgradeovati i ovaj drugi štit, barem plus 3, čisto da imam ovaj, malo bolji stability, da mi bude lakše za tog bossa. E, to je to, pa nastavljamo u sljedećoj epizodi. Hvala na gledanju i vidimo se sljedeći put. Ćao svima.